special. Zdravo svima, ja sam Anđela ili Tiđija. Imam 20 godina i dolazim iz Niša. Pevaću vam od Edite 08. San mi je da pravim svoju muziku i volim da radim sa ljudima koji su već na sceni i koji su ostvareni, tako da to bi mi baš onako pomoglo. U oči da me pogledaš, ti bojiš se da ne vidim da više od nje voliš me. Moja koža i telo zauvek pamtit će dodir koji jednog dana sve značit će. Pa definitivno vidim sebe u drugom krugu. E sada kod koga? Verovatno kod Nataše. Samo pazi dok joj u žaru budeš davao sve. Da moje ime ti nis usne ne sklizne. Ha, ha, ha.